Veliki pozdrav svima i hvala što nas pratite. Veliko nam je zadovoljstvo što smo i dalje u prilici da možemo da se sa svima vama družimo, da podelimo znanje i da naučimo još nešto novo zajedno. Ovu priliku bih iskoristio da pre svega pozdravim i naše partnere Doma omladine Beograda. Ovo nam je četvrta godina kako sa njima radimo program. U različitim formatima i večeras je dokaz da stvarno možemo da se prilagodimo i adaptiramo i menjamo u skladu sa nekim vašim i našim potrebama. Želeo bih da naglasim da je projekat koji Asocijacija edukativnih praksi vodi sa Ministarstvom telekomunikacija, turizma i trgovine zajedno sa Savezom društva psihoterapeuta je aktuelan. To je projekat pod nazivom Podrška psihoterapeuta, na kome u samo poziv na broj 19833 možete dobiti besplatnu podršku psihoterapeuta svakog dana od 9 do 3. Imate i aplikaciju koju smo razvili, koja funkcioniše da dobijete psihoterapeuta u dva klika. E sad, postoje različiti psihoterapeuti, postoje različiti modaliteti. Ovaj ciklus se zove Moj psihoterapeut, negde da bi nama i vama bliže objasnio šta to radi psihoterapeut i kakav to sve psihoterapeut može da bude. Postoje, kad kažem modaliteti, mislim škole. E sad, pričali smo prošle godine o šematerapiji, kako ona radi sa ljudima, sa klijentima, kako razrešava neke probleme, koje su to tehnike. A večeras je sa nama Slađana Đorđević, master kliničke psihologije, master klinički psiholog i psihoterapeut telesne psihoterapije. Slađana, dobroveče. Dobroveče, Uroše. Znači, negde naša uloga je večeras da približimo ljudima šta je to telesna psihoterapija, pa možda da krenemo bukvalno od tog najosnovnijeg pitanja, šta je to telesna psihoterapija i kako to vi radite. Pa ćemo negde detaljnije kasnije odgovoriti. I to jeste vrlo često pitanje i kada dođu klijenti prvi put ili kada prvi put neko čuje za termin telesna psihoterapija, uvek je onako začuđeno pitanje u smislu aha, pa zar ne postoji psihoterapija, u smislu negde idem gde se bavim svojim mentalnim procesima, a postoje struke koje se bave isključivo telom. A u stvari telesna psihoterapija jeste zasnovana, jeste modalitet koji je zasnovan na ideji o holističkom poimanju čoveka, odnosno da smo mi sve ukupnost telesnih i psiholoških procesa. Dakle, da na čemu god da radimo, šta god da je problematika klijenta, šta god da je problematika osobe sa kojom želi da se suoči, mnogo je važno i podjednako je važno da radimo na fiziološkim pokazateljima, na fiziološkim promenama, kao i na psihološkim. Mm-hmm. E sad, mi smo negde nazvali tribinu da li sluša telo kada on govori, pa da to ne bi bila samo senzacija. Zaista negde se postavlja pitanje često da li to funkcioniše. Da li zaista to pokazuje neku, da li telesno pokazujemo neke probleme i koliko je to vidljivo. I sad u ovom tvom, beše smo na ti, jel tako? Aha, da. U ovom tvom pitanju postoji jedna implicitna pretpostavka, to je da postoji dihotomija između tela i uma. Znači, da li telo sluša kada um govori ili obrnuto. A jedna od osnovnih postavki telesne psihoterapije je da su telo i um u stvari dva dela iste celine, dve strane istog novčića. Dakle, može da se desi rasip između ta dva dela, pa da se desi da to što kažeš um ne sluša telo ili telo ne sluša um, ali u principu mi smo jedinstvo telesnih, psiholoških, odnosno emotivnih, kognitivnih, motivacionih procesa. Sve je u interkorelaciji, sve je u međuzavisnosti i ono čemu težimo jeste neki osjećaj celovitosti ili integriteta. Tako da težimo tome ne samo da um sluša telo, nego da i telo sluša um, da nekako da su zajedno u tome, da su celoviti. Moje sljedeće pitanje je šta bi imalo prioritet, ali negde onda tim povučeno pretpostavljamo da nema prioritete, da su oba podjednako važna. Upravo to. E sad malo, kad smo kod misli i emocija, to jest kod misli, da pređemo i na emocije, pa kako negde, često je sad osjećanje straha. Kako bi mogli, kako vi kao telesni psihoterapeut gledate na to, ne mogu da kažem objašnjavate, mislim, postoje različita objašnjenja, ali kako vi... Jasno.
Strah, kao i svaka druga emocija, ima s jedne strane fiziološku komponentu, dakle, utiče na naše fiziološke procese. Dakle, ako ja sada imam tremu i uplašena sam da li ću sve da kažem, meni će da se uzlupa srce, znojiću se, ne znam, ubrzat će mi se disanje. Dakle, to su sve fiziološke promene koje prate strah. Sa druge strane, strah prati kao emociju određene kognitivne uverenja. Dakle, nešto strašno će da se desi ili nešto loše će da se desi. Dakle, na neki način pospešuje emociju, prati emociju određeno uverenje. S treće strane, strah, odnosno svaku emociju, prati određena fantazija, određena slika. Ja mogu da zamišljam određen ishod i da samim tim pospešujem emociju. Da bismo radili na strahu, kao i na svakoj drugoj emociji, bitno je da obuhvatimo ove različite slojeve, ove različite aspekte ličnosti i na taj način u stvari facilitujemo, odnosno ubrzamo proces rada i, neću da kažem oslobađanje od straha, jer strah je u svima nama i strah nije loša emocija, on je tu da nas zaštiti, da nas upozori da nešto nije u redu, ali možemo naučiti kako da prevazilazimo i da se suočavamo sa strahom. Ovo me negde vodi da vam postavim dva potpuno različita pitanja, ali odlučit ću se za ovo prvo, mogu da kažem, senzacionalnije, a to je kada smo već pomenuli strah, negde ne možemo da ne pomenemo disanje. E sad, postoje jako puno modernih načina tehnika disanja, da li to može da pomogne, pa bih onda želeo da čujem vaše mišljenje kao telesnog psihoterapeuta, da li vi osluškujete i to? Da, apsolutno. Disanje je jedina funkcija, telesna funkcija nad kojom imamo voljnu kontrolu. Dakle, postoji mnogo nevoljnih telesnih funkcija koje se odvijaju neprekidno, 24 časa. Znači, 24 časa mi dišemo, nama kuca srce, odvija se metabolizam, varenje itd. itd. Mi direktno, voljno, ne možemo uticati ni na jednu od tih funkcija. Znači, ja ne mogu sad sebe da nateram da mi se prispava ili ne mogu sad sebe da nateram da ogladnim. Dakle, to se prosto desi. A disanje je jedina autonomno regulisana, kad kažem regulisana autonomno, znači mimo naše volje, mimo naše svesti, dakle jedina funkcija koja je regulisana autonomnim nervnim sistemom na koju možemo voljno uticati. I možemo voljno uticati tako što ćemo promeniti dubinu i frekvencu respiracije. Znači možemo disati dublje ili pliće i možemo disati brže ili sporije. I u zavisnosti od emocije, disanje se menja, obrasci disanja se menjaju. Da, to je negde u sklopu normalnog funkcionisanja. Tako je. E, koji je ono moment gde se zabrinemo? U kom smislu se zabrinemo? U kom momentu mogu da kažem sebi, ok, ovo nije normalno, manifestovano je verovatno, pretpostavljam ako je emocija straha, onda je to neko i ubrzano disanje, praćeno različitim nekim somatosenzornim funkcijama. E sad, kad je moment da se ja obratim telesnom psihoterapeutu? Okay. Evo daću primjer koji onako zvuči najjednostavnije, panični napad. Znači, jedna od glavnih karakteristika paničnog napada je, koja je onako, kako kažem, kulminacija straha, jeste plitko i ubrzano disanje. I najjednostavniji način rešavanja, odnosno prevazilaženja paničnog napada je usporiti i produbiti disanje. Ili naglasiti izdah, ili tražiti neke drugi obrasce disanja koji mogu pomoći osobi da snizi intenzitet, da snizi nivo. Ili ono što mi nekako, možda i nesvesno koristimo u životu, to je da kad želimo da smanjimo intenzitet određene emocije, mi smanjimo intenzitet disanja. Naprimjer, kada idete kod zubara ili kada idete negde gde znate da će vas nešto boleti, šta uradimo? I čekamo da prođe. I onda kad prođe, odahnemo. Dakle, modulacijom disanja direktno moduliramo intenzitet određene emocije. I na taj način, u stvari, pomažući klijentu da otkrije svoje sopstvene obrasce disanja, da ih osvesti i da ih modifikuje, odnosno da ih prilagodi tako da nekako služe njemu u korist, da mu nekako olakšaju suočavanje sa određenom emocijom, jeste deo telesne psihoterapije. Hvala. Zadržat ću se još malo na tome. Jednostavno, psihologija postaje destigmatizowana, postaje popularna, postaje prihvatljiva među ljudima, ali kao što je to benefit, tako postoje i neke posljedice, a to su negde jako širok dijapazon samolečenja. Znači, saveti u kojima nam se plasira, znači ne možemo da prođemo kroz medije, kroz bilo koji medijski sadržaj u toku dana, da nam neko ne kaže kako treba da dišemo i kako ćemo meditacijom da promenimo čitav opus našeg mentalnog i fizičkog stanja.
Kako vi gledate na to i da li se može, u stvari, da li se treba boriti protiv toga i da li se može boriti ako treba? Da, ja ne bih rekla da postoje neka univerzalna pravila. Znači, svi mi trebamo da dišemo, treba da dišemo na ovaj način, ili treba da mislimo na ovaj način, ili treba da, ne znam, meditiramo ili ovo. Psihoterapija uopšte, ne samo telesna psihoterapija u stvari, je generalno psihoterapijski cilj je u tome da pomogne klijentu da osvesti unutrašnju rezilijentnost, odnosno unutrašnje neke resurse koji su za svaku osobu različiti zapravo. Znači, mnogo ima različitih osoba, nešto može nekome jako da prija, a nekome da bude vrlo, kako da kaže, vrlo uznemirujuće. Tako da, ako bismo propisivali svima da dišu na isti način ili da misle na isti način, ne mislim da bi to dovelo do ičega dobrog. I mislim da se tu nedovoljno uvažavaju različitosti, a sa treće strane, ono sa čime se ja često susrećem u praksi jeste da dovede do određene stigmatizacije. Znači, u smislu da osoba kada pročita takav članak pomisli šta sa mnom nije u redu, ja ne mislim ovako, ili ja ne dišem ovako, ili ja se ne ponašam ovako. Znači, nekako ne uklapam se u propisanu normu. To je prva stvar. Druga stvar, ono što često negde bude onako, kako kažem, protkano ili u medijima ili u drugim izvorima informisanja jeste da smo mi na neki način odgovorni za svoju bolest ili da smo mi odgovorni, mislimo da smo mi krivi na neki način zbog toga što smo depresivni ili što se osjećamo na određen način. I to je zaista, po meni, uverenje koje je dovelo do više štete nego koristi, u smislu da osoba, pored toga što treba da se suoči, prihvati određeno mentalno ili fizičko stanje ili psihosomatsku bolest, znači šta god da je u pitanju, treba još da se nosi sa osjećanjem krivice. Dakle, to zaista nikome nije donelo dobro i sa treće strane nije ni istinito. Zaista nije istinito da osoba koja je depresivna ili koja je obolela od, ne znam, multiple skleroze ili dijabetesa je sama onako se skoncentrisala i izazvala sebi bolest. Dakle, kao što sam malo pre rekla, postoje fiziološke funkcije nad kojim nemamo voljnu kontrolu. I te fiziološke funkcije nad kojima nemamo voljnu kontrolu su zapravo dosta regulisanje, odnosno dosta na neki način usmerene kroz emocije koje doživljamo, kroz iskustva koje doživljamo. I onda ako je osoba, na primjer, trpela zlostavljanje tokom odrastanja, fizičko zlostavljanje i naučila kako da stegne svoje mišiće da bi smanjila fizičku bol od udarca ili je nivo hormona stresa hronično bio visok, što dovede do toga da, ne znam, ima kasnije povišen krvni pritisak ili da osjećaj doživlje mišića bude umanjen, mi ne možemo reći da je ta osoba kriva zbog toga. Daleko od toga, telo, odnosno fiziološki mehanizmi i psihološki mehanizmi su u stvari učinili sve da zaštite osobu, odnosno da umanje neprijatnost određenog iskustva. Dakle, svaki psihološki ili fiziološki mehanizam je u trenutku nastajanja imao svoju dobrobit, imao svoju korist, omogućio je osobi da preživi. Ono što nastane u čemu nastane problem je kad taj mehanizam postane rigidan, postane nepromenljiv i traje dugo kroz život. Dakle, i na taj način osoba se obrati na psihoterapeutu ili drugim oblicima pomoći u želji da promeni taj mehanizam. Ali kažem, nekako to uverenje da mi voljno možemo da izazovemo ovo ili ono u svom telu zaista ne drži vodu. To je zapravo ohrabrujuće jer nekako mi govori da ne moram ni da postavim pitanje da li telesna psihoterapija negde uvažava razlike. Jer vaš odgovor je odlično elaborirao da razlike svakako postoje i da ih treba uvažiti. E sad, dotakli smo se zlostavljanja, a to neminovno vuče traumu. Da. Imali smo pristup šema terapije, pa negde kako telesna terapija radi uopšte sa tim. Ili možda da se vratimo na neki početak i da uopšte kažemo šta to radi psihoterapeut telesne psihoterapije. Šta bih ja mogao da očekujem na takvoj jednoj terapiji? Znači, kada pitate o traumi, odnosno kada pitaš o traumi, trauma je jedna oblast u okviru koje se telesna psihoterapija baš uže specijalizovala, zato što savremeni razvoj neuronauka dosta govori o tome na koji način trauma ili određeno iskustvo biva skladišteno u telu, odnosno biva sačuvano u našem nervnom sistemu, u našim mišićima, u našim žlezdama sa unutrašnjim lučenjem. Dakle, kada god neko iskustvo duže vremena traje, ono ostane na neki način zapisano u našoj implicitnoj memoriji.
I telesna psihoterapija zbog toga, kada sam na početku rekla podjednaku pažnju daje fiziološkim, odnosno telesnim procesima kao i psihološkim, mislila sam na to da ako dođe osoba koja želi da adresira određenu traumu ili određeno emocionalno stanje ili određen problem koji ima u sadašnjosti, vrlo je važno način na koji osoba govori o tom problemu, da li je emocija dalje aktuelna ili je potisnuta, položaj tela koji osoba zauzima, neverbalna poruka, da li osoba nekako skupljena ili zauzima prostor. Znači, na koji način osoba nosi to emocionalno iskustvo? Jer ono čemu često telesna psihoterapija govori, to je kakav je to neverbalni osjećaj nas, kakav je neverbalni osjećaj, doživljaj koji ja imam u sebi, u svom telu. Da li je nekako u mom telu prijatno, neprijatno, da li je nekako prostrano ili skučeno. Dakle, ono čemu često, što često nije na našoj svesnoj ravni, nije nešto o čemu često razmišljamo, ali to je način zapravo kako traumatsko iskustvo ili druga neka iskustva ostanu zabeležena u nama i kako ih nosimo zapravo kroz ceo život. Dobro, ja sad ne bih da banalizujem, ali negdje ima ona izreka hoću da iskočim iz kože. Možda je to neki moment da se zapitamo da li je sve okej. Okay. Ima mnogo izraza u narativu, baš možemo mnogo opisa da čujemo. Ocekle su mi se noge, osjećam leptiriće u stomaku, zlupalo mi se srce. Znači, kako kažem, uvek, vrlo često mi koristimo te fiziološke pokazatelje kao opis određenih emotivnih stanja. Jer u stvari, onako, kako kažem, ako pričamo kroz razvoj od kad se rodimo pa kako odrastamo, mi u stvari naučimo da tumačimo i da doživljavamo određene emocionalne stanja kao određen skup telesnih senzacija koje doživljavamo. Pa kao što sam malo pre rekla, beba ili dete kad odrasta nauči da plitko disanje u kombinaciji sa pojačanim znojenjem, u kombinaciji sa ubrzanim kucanjem srca, aha, to znači da sam se uplašio ili uplašila. Dakle, baza, naša baza je telesna, odnosno fiziološka pobuđenost iz koje onda mi počinjemo da tumačimo koje su to emocionalne iskustva koje telo nosi i kognitivna i tako dalje. Hvala, pošto mi radimo ovo za opštu populaciju. Znači, naš cilj je edukovanje. Da li možete da mi pomognete da napravimo tu distinkciju između normalnog, tog jednog razvojnog puta šta osjećam i to jest te neke telesne somatizacije, kako to ispoljavam, šta mi je okej. Okay. Pretpostavljam da su leptirići u stomaku okej. Okay. Obično, ne mora da znači. Aha, okej, okay. Da li možemo malo više o tome? Pa kada pričamo o distinkciji između traumatskog i nekog, nekako ne volim taj izraz normalno, ili vrlo, vrlo je problematičan, ali da kažem traumatskog i nekog očekivanog razvojnog puta, po traumom se podrazumeva, ako pričamo o razvojnom smislu, trauma zanemarivanja i trauma zlostavljanja. Uglavnom, kada pričamo o traumi, često pomislimo samo na na zlostavljanje, bilo da je verbalno, bilo da je fizičko. Međutim, trauma zanemarivanja, kada je dete dugo ostavljeno samo, kada se roditelji ili staratelji nisu na adekvatan način brinuli izlazi na kraj sa detetovim emocijama, je također traumatsko iskustvo. Zato što se dete rađa sa određenom potrebom za kontaktom, da bude, znači beba kada se rodi, očekuje podršku, očekuje ljubav, očekuje da bude viđena, prepoznata i da na adekvatan način nošena. Kada određene iskustva izostanu, koje su razvojno neophodna da bi beba, pa kasnije dete, pa kasnije odrasla osoba mogla da razvije sveukupnost unutrašnjeg psihološkog života, znači u smislu kad kažem sveukupnost unutrašnjeg života, mislim na šarolikost emocija, jel? Na primjer, ono što često dok odrastamo čujemo iz društvene sredine, bilo u bazičnoj porodici, bilo kasnije u školi, jeste da su, na primjer, određene emocije neprihvatljive. Da je, na primjer, sramota biti tužan ili je sramota plašiti se ili je histerišeš ako si ljut. Dakle, mi primajući poruke o tome koje su emocije poželjne, a koje nepoželjne, mi počinjemo da moduliramo unutrašnje emocionalno iskustvo i odsecamo jedan deo bogatstva unutrašnjih emocionalnog života. Jer svaka emocija je poželjna, ne postoje pozitivne i negativne emocije, postoje prijatne i neprijatne. Ali, nažalost, premalo emocionalne pismenosti, premalo učimo decu o tome šta da radi sa svojim emocijama, kako da ih ispoljavaju, kako da ih kanališu, kako da ih na neki način dele sa drugima, a ne da ih, kako da kažemo, cecaju i proglašavaju ove su dobre, ove su loše. Da, u stvari, svaka emocija ima svoju funkciju. Apsolutno. Iako prijatna ili neprijatna, da. I biološki i psihološki, tako je. Okej,
negde na šta bi se sljedeće bazirao jeste da pokušam da ostanemo u temi, a ako smo se dotakli već emocija, onda imamo ipak i neke disfunkcionalne, a sad je krenula negde popularizacija psihologije. Samim tim imamo jako puno primjera anksioznosti i depresije, makar u medijima, u javnosti, što ranije mislim da nije bio toliko čest slučaj. Da li se oni mogu obratiti telesnom psihoterapeutu? Apsolutno. Znači, telesna psihoterapija, kao i kažem, svaki drugi vid psihoterapije, pokriva različit opseg emocionalnih, psiholoških problema koje adresira i svaki drugi psihoterapijski modalitet. Sa tom specifičnošću kažem što u radu, dakle već prilikom psihodijagnostike, a kasnije tokom psihoterapije, zapravo će podjednaku pažnju posvećivati i telesnim i psihološkim. Da ne bi to zvučalo sad ovoliko abstraktno, ako ti je okej da dam jedan primjer. Da. Dakle, ako pričamo sada ti i ja ovdje, pričamo o nekoj temi telesne psihoterapije, znači nešto što je interesantno, nešto što... Kada bismo bili u psihoterapijskom settingu, ja bih te sigurno s vremenom pitala, ok, a kako se osjećaš sada? A kako je to u telu? Gde to osjećaš u telu? Da li je u telu prijatno ili neprijatno? Da li je nekako napeto u glavi? Ili... U tom smislu, kako kažem, pospešujemo, podučavamo, odnosno osobu, kako da prati unutrašnji doživljaj šta god da se dešava s polja. To je jedan pristup koji sad sve više i više postaje popularan termin mindfulness, u smislu kako da možemo postati svesni sveukupnosti unutrašnjeg doživljaja. Bilo da je to telesni doživljaj, bilo da je emotivni, bilo da je kognitivni. Znači kako mogu da pratim svoje misli, svoje osjećanja ili svoje telesne senzacije bez da utičem na njih. Opet nam se tu put negde vodi na dva dela. Šta se dešava kada ne možemo da lociramo? Pretpostavljam da se to često dešava, jer ljudi ne znaju da li da se jave na psihoterapiju. Moje gledište je da psihoterapija jeste podsticajna bez obzira da li imamo neki problem ili ne. Može služiti kao jako dobar podsticaj, a ja, na primjer, dođem na psihoterapiju i ne znam. To jest, ne mogu da objasnim gde na primjer, muči me nešto, ali ne mogu da Ok, ali nemam, na primjer, kapacitet da opišem, da verbalizujem šta je u pitanju. Okay. Kao što ja sad nisam imao kapacitet da verbalizujem. Onda, na primjer, bismo pomogli, evo, baš ovo što sam ja sad uradila. Znači, facilitujemo, i onda si se ti usmehnuo, da, u stvari to je u pitanju. Znači, u stvari, kako kažem, nekad je samo pomaganje osobi da razume svoj problem već deo rešenja problema. Dakle, nekad kad je tako nejasno, kad nam je slika na neki način nejasna, odnosno u nekoj smo konfuziji, samo definisanje cilja, psihoterapijskog cilja ili šta želimo da promenimo kod sebe, već može da bude već, kako kažem, fokusiranje. A da li je nužno, ako ja sad umem da lociram, kao što, na primjer, imam knedlu u grlu, da li je nužno moram da se javim psihoterapeutu, da li je to znak za paniku? Jer mi jako volimo da paničimo. To je kada što više čitamo o anksioznosti i depresiji, to se više poistovećujemo. Okay. I ne bih to banalizovao. Međutim, pričamo o telesnim simptomima. Telesne simptome pretpostavljamo osjetimo i u toku nekog svakodnevnog funkcionisanja. Neprekidno. Neprekidno. Okay. Dakle, kao što sam rekla, mi neprekidno osjećamo da se nešto dešava. Da li osjećamo određenu emociju ili osjećamo telesnu senzaciju ili osjećamo da razmišljamo o nečemu ili osjećamo to, trebam da formulišem sad pitanje, šta da formulišem. Dakle, hoću da kažem, mi možemo biti manje ili više svesni tih unutrašnjih procesa, ali oni su na neki način uvek tu. Hvala. Dobro, onda ako smo raščistili to oko negde šta osjećam, evo, stvarno knedla u grlu, tako da to bez je istina. Bez brige, i meni je, tako da sve je u redu. Znači nisam jedini u stvari. Okay. To je odgovor na ovo pitanje od malo pre. Dakle, nije svaka knedla u grlu razlog za paniku. Daleko od toga. Znači, hoću da kažem, mislim da moj utisak i moje iskustvo je da vremenom naučimo
kako da povećamo kapacitet da tolerišemo, odnosno da sadržavamo sveukupnost emocionalnog iskustva telesnih senzacija u sebi. Dakle, nije nam cilj da ništa ne osjećamo, ili nije nam cilj da ni da budemo preplavljeni telesnim senzacijama ili emocijama, nego naprotiv, da možemo da ih osetimo, osvestimo, verbalizujemo, kanališujemo. To je nekako, kako kažem, vrlo onako simplifikovan prikaz zdravlja, emocionalnog zdravlja. A kakav je uticaj, na primjer, evo sad, ja sam saznao da nisam jedini koji ima knedlu u grlu, kako bi ja trebao dalje da reagujem? Da li je često da ljudi reaguju panikom, ili da li vam se obraćaju takvi ljudi, da li vam se obraćaju ljudi koji su apsolutno smireni, koji nisu locirali to, da li im telesni psihoterapeut pomogne da to otkriju, kako ide taj jedan proces? A da li ovo što sam ja rekla da imam jak knedlu u grlu, da li to uticalo na tebe? Jeste. Na koji način? Malo mi je lakše. Mislim da je sad uopšte nema, tako da da, jeste malo lakše. Ovo ću iskoristiti odmah ću iskoristiti kao primer. Postoji nešto što se zove somatsko rezonovanje. Dakle, na neki način mi kada stupamo u kontakt jedni sa drugim, mi na neki način emocionalno ili telesno rezonujemo sa tom osobom. I vrlo često kada podelimo iskustvo, aha, ja se osjećam ovako, ti se osjećaš ovako, u stvari nas to da nam kontakt, da nam nekako podržanost, i obično emocije ili senzacije, kao što se i sada desilo, u stvari postaju podnošljivije. To je nekako lekovitost ljudskog kontakta. Ajde sada da nekako bude malo poetski, da se malo poetski izrazim, ali zaista za različite psihoterapijske modalitete, koje god tehnike da koristimo, uvek sva brojna istraživanja su ukazala da je zapravo terapijski odnos taj koji je lekovit. Dakle, koliko možemo da podelimo sa terapeutom kako se osjećamo, koliko možemo zajedno da istražujemo unutrašnji svet i da mu damo prostora da bude tu. Dakle, taj osjećaj podržanosti, prihvaćenosti, rezoniranja, empatisanja u stvari čini da se osjećamo mnogo bolje i mnogo sigurnije. Negde postoji i dalje taj strah, ukoliko ja dođem na telesnu psihoterapiju, da li to nužno znači da sam lud? Da li ću dobiti šifru? Da li će se nešto desiti? Ja mislim da postoji, nažalost, i dalje to uverenje za bilo koji terapijski modalitet. Mm-hmm. Znači, ne samo za telesnu psihoterapiju. Nekad kod osoba postoji predubeđenje da je telesna psihoterapija malo, kako da kažem, ekstremnija, u smislu da se više direktnije radi sa telom, da se više radi na emocionalnoj ekspresiji, što ne mora nužno biti slučaj. Znači, zavisnosti od osobe, zavisnosti od strukture ličnosti, nekome će više trebati da ovlada tehnikama samo kontrole, na primer, a ne toliko ekspresije i obrnuto. Dakle, uvek, kao i svaki terapijski modalitet, dakle, prilagođujemo se potrebama klijenta. A koji su to negde slični psihoterapijski pravci? Mi smo imali konferenciju Moj psihoterapeut, na kojoj smo imali gosta iz psihodrame, to je bio Dušan Potkonjak, i videli smo da se i tu nešto odigrava. Čak smo u jednom momentu na tribini i on je čak čovek ustao i plesao. Znači, pokazao nam je da i postoji neko aktivno učešće. E sad, imamo sa druge strane filmove gde ja legnem na kauč i vi mi kažete kako šta, ja platim i odem kući. E sad, ajde prvo da onda završim, to jest da počnemo s tim prvim pitanjem. Koji su srodni modaliteti? Nešto šta je blisko? Da, ja bih rekla da celokupan opseg humanističkih psihoterapijskih pravaca, dakle u humanističke psihoterapijske pravce spadaju, sada ne izostavim nikog, znači geštalt, telesna psihoterapija, psihodrama, konstruktivistička psihoterapija, znači, kako kažem, to jako naizgled raznolik dijapazon psihoterapijskih modaliteta, zajedničko im jeste to da je fokus na sada i ovde, da je fokus na da se radi sa različitim aspektima ličnosti. Dakle, taj stereotip legnem na kauč i nekom analizira, taj stereotip potiče još iz psihoanalitičkog perioda, kada je, mislim, većina psihoterapijskih modaliteta zapravo potekla iz psihoanalitičkog diskursa. Dakle, na taj način tu je javnost stekla sliku, aha, svaka psihoterapija izgleda tako, dakle, ja legnem na kauč, mada danas i psihoanalitička psihoterapija ne mora izgledati tako. Znači, i tu postoje promene. Da, da.
koje verovatno nisu toliko senzacionalne, pa ih ne gledamo kao u filmu. Kao plesanje, da, slažem da. Se. Da, da, ovom prilikom hvala i doktoru Dušanu Potkunjaku, što stvarno negde imamo veliki broj saradnika koji pokušavaju sa nama da radimo na istom ovom zadatku na kom smo danas i vi i ja, to jest i ja. Ajde onda da još malo uđemo u to, ako se odlučim za telesnu psihoterapiju. Imam neki osjećaj kao da se ponavljam, ali ono što mene zanima jesu neke specifičnosti. Kako funkcioniše psihodijagnostika u telesnoj psihoterapiji? Da, u stvari moramo samo da objasnimo i psihodijagnostiku. Da, na koji način se prilazi određenom problemu, na koji način se određen problem konceptualizuje, osmišljava i kako se odrađuje terapijski cilj. Dakle, nekako u humanističkim pravcima generalno terapeut i klijent zajedno definišu, dakle, napušta se taj neki patocentrični model i više se prilazi klijentu i terapeut, klijent i terapeut se smatraju kao ravnopravni, kao neguje se taj takozvani jati odnos. Dakle, postoji odnos ravnopravnosti gde nije jedna osoba superiorna, druga inferiorna. Dakle, ja čak i u ovim tribinama uglavnom izbegavam da pričam onako mi i oni. Znači, klijenti i terapeuti, mi smo svi, kako da kažem, ljudska bića i svi imamo i prednosti i mane. Samo da li smo završili neku edukaciju koja nam je omogućila da možda budemo više svesni svojih procesa i da možemo da ih opojmljamo zajedno sa klijentom, to je jedina distinkcija. Sve ostalo, kako kažem, ne bih rekla da postoji tako uska podela. Ono što jeste specifično za telesnu psihoterapiju jeste, kažem, što će uvek imati fokus i na telo. Dakle, kako sada dok ti i ja pričamo, kako dišeš, kakav je položaj tela, da li postoje neke mišićne napetosti, da li postoje, da li je knedla u grlu nestala ili se vrata. Znači, u tom smislu, to praćenje, to na neki način osvešćivanje tela kao aktivnog učesnika, jer mi kad stupamo u kontakt jedni sa drugima, mi nismo duhovi koji negde lebde. Znači, naša tela i naša neverbalna komunikacija je podjednako važna, ako ne nekad i važnija nego ono što ćemo reći verbalno. Sad postoje kraći i duži psihoterapijski tretmani. U šta bi se svrstala telesna psihoterapija? Koliko tu naravno zavisi od problema sa kojim dolazimo, ali u šta negde spada telesna psihoterapija? Da li je to nešto kratkoročno, dugoročno, koliko dugo? Moramo da budemo u tom procesu koji, kao što smo čuli, ulazimo ravnopravni, što je ohrabrujuće. Da, molim te, nemoj moramo. Znači, okay. Nikako ne moramo da budemo u terapijskom procesu, znači, apsolutno ne. Ja sam već došao na psihoterapiju, tako da je to u redu. Da. Šalim se malo, ali hoću da kažem, telesna psihoterapija spada u dubinske psihoterapijske modalitete. Dakle, ukoliko osoba to želi, dakle, opet zavisi da li osoba došla zbog određenog simptoma koje želi da reši ili želi da reši neke vrlo duboke aspekte ličnosti. Znaš, ono kad kažu, mrzim to kod sebe, znači hoću ovu svoju osobinu da promenim, pa onda moramo da tragamo za korenima te osobine i da na neki način radimo neku karakterološku promenu, znači promenu na nivou ličnosti. Tu naravno zahteva malo više vremena. Ako je neko došao samo za rešavanje simptoma ili više za savjetodavni rad, naravno će taj proces onda trajati i kraće. Sad bih se osvrnuo na ovu situaciju u kojoj se nalazimo. Samim tim i otuda i ovaj format tribine, emisije, da se malo osvrnemo na prethodna dešavanja. Prethodna godina, pretpostavljam da je bila dosta teška. Kako se to ispoljilo u vašem radu? Da li ima nekih promjena jednostavno 2020. donela je, znači imamo koronavirus, imamo promenu, imamo izolaciju, absolutno. Znači fizički naše telo je u nekom prostoru iz koga ne možemo da izađemo. Primetili smo da se ljudi javi smetaju i maske, znači to je postoji jednostavno neka i telesna senzacija, iritira ih. Da li se nešto u vašem radu promenilo? I facijalna ekspresija nekako se manje vidi. Dakle, ako meni pola lica prekriveno, vi mi vidite samo oči. Znači, nekako, naravno da je uticalo nekako na celokupno funkcionisanje. Pa ja iskreno mislim, što mislim da nije samo moje iskustvo, nego iskustvo većine kolega sa kojima sarađujem ili delimo iskustva, jeste da je mentalno zdravlje zaista pod velikim izazovom u posljednjih godinu dana.
i mislim da će biti još neko vreme, sigurno. Nisam sklona pesimizmu, ali jeste realistično očekivati da odmah nakon fizičkog zdravlja nekako na udaru bude i mentalno. Da, socijalna izolacija je znatno uticala na psihološko zdravlje ljudi i zbog čega je, verovatno si primetio, ceo onaj pokret kada smo pričali o fizičkoj izolaciji, da razdvajamo fizičku izolaciju od socijalne, dakle da ne moramo biti socijalno izolovani, da postoje mnogi načini na koji možemo održati kontakt jedni sa drugima, jer osjećaj izolovanosti je zaista povisio osjećaj stepen depresivnosti, stepen anksioznosti, jer kao što sam malo rekla, mi smo svi relaciona bića, mi smo socijalna bića, nama treba kontakt sa drugim ljudima da bi mogli da se osjećamo bezbedno. I kada sam malo pre spomenula neuronauke i koliko su se one intenzivno razvijele u poslednjih 10-20 godina, jedan čuveni naučnik, Stephen Porges, je čak definisao jedan termin social engagement system, u smislu sistem socijalne uključenosti koji kada smo povezani sa drugim, onako krajnje simplifikovano, kada smo povezani sa drugim ljudima, stepen stresa se može da se smanjuje, može da se znatno modulira, a kada smo izolovani jedni od drugih, što se desilo u prvom periodu karantina, zaista su tu i porodice bile izolovane, pojedinci su bili izolovani, neke porodice ili partneri su bili razdvojeni, to je zaista jako su teško to ljudi podnosili na ovaj onaj način. Tako da mislim da su, kako je vreme odmicalo, da smo se malo bolje adaptirali, da smo našli, kako kaže, milion načina video poziva koje postoje, znači da, od Skype-a, Zoom-a i ostalog, ali u stvari to je na neki način kompenzovalo nedostatak fizičkog kontakta. Jer opet koliko, baš zato što smo socijalna bića, zato nam je neophodan i dodir i kontakt fizički sa drugim osobama. Dakle, taj osjećaj izolovanosti jeste veoma, veoma izazovan, pogotovo za osobe koje imaju u svom iskustvu neko traumatsko iskustvo. Pošto se pod maskama vide samo oči, to smo pomenuli, a kažemo, jedna od mnogobrojnih izreka jeste oči su ogledalo duše. Da li telesni psihoterapeut može da zaključi? Da li vam to pomaže? Kad sam malo pre spomenula da je nekad neverbalna komunikacija dominantnija u komunikaciji nego verbalna, čak osnivač telesne psihoterapije, Wilhelm Reich, jedan od najpoznatijih Freudovih učenika, on je primetio da je mnogo važnije, to je jedna od njegovih postavki, da je mnogo važnije kako nam neko nešto govori nego šta nam govori. Dakle, emocionalni izraz u očima je samo jedan od načina komunikacije. Dakle, facijalna ekspresija, odnosno izraz lica, položaj tela, glas, odnosno tonalitet sa kojim se ja sad obraćam tebi, sve to tebi šalje poruku da li sam dobro namerna ili nisam, da li ima smisla ovo što govorim ili nema, dakle, da li, kakav je emocijni naboj u stvari ide ka tebi. Dakle, u tom smislu svaki deo oči, ali hoću da kažem i moj položaj tela i moj tonalitet glasa, sve to zapravo mi sad dok sedimo i razmenjujemo verbalni sadržaj, neverbalno, odnosno na nekom, ajde da kažem, subkortikalnom nivou, znači neke niže strukture mozga, sve to tumače i mi se onda u zavisnosti od toga osjećamo sigurno ili nesigurno, odnosno bezbedno ili bezbedno ili nebezbedno. Ako se osjećamo nebezbedno, imamo onu opet izreku u strahu su velike oči. Tako da to smo primetili dosta. Mislim da možda i ako nismo želeli ili imali nameru u toku ove godine i prethodne godine da ispoljimo to, možda su oči ipak rekle nešto umjesto nas. Da, strah je, čini mi se, rastao vreme, ako pričamo o prošloj godini. Da. Da, u strahu su velike oči, u smislu da strah ima, kako ja nekad, ja volim da koristim metafore, strah ima to da se širi kao požar. Znači, prosto ako ga ne ugasimo onog momenta kada nastane, može mnogo lako da, a meni deluje da u prethodnih godinu dana strah za fizičko zdravlje, u stvari strah za život, je jedan od najbazičnijih, kako da kažem, nagon za preživljavanje, jedan od najbazičnijih nagona kod svih nas. Tako da mislim da taj strah jeste bio u jednom momentu zaista prevelik za mnoge osobe. Da. Da li onda može strah da izazove, ne znam kojim povodom se bavim izrekama večeras toliko, ali negde telesna psihoterapija, razmišljao sam o tome, stvarno imamo jako puno poruka kroz istoriju, kroz narod. Ostale su nam te izreke koje dosta govore o telesnom. Tako da,
makar sa te strane sigurno mora imati smisla nešto. Okay. Radili smo ciklus agresivnosti, to jest o agresivnosti. I kaže, telesno nisam mogao da se suzdržim. Aha, okej. Okay. Da li je to samo neko preslikavanje već nečega što smo naumili? I kako, da li može telo da nas ne posluša? Da li, mislim. Kad sam malo pre davala primjer da svi mi učimo koje emocije su dozvoljene ili nisu tokom odrastanja, ne učimo samo koje su emocije dozvoljene i koje su poželjne, a koje nisu, nego učimo i način njihovog izražavanja. Dakle, ako odrastamo u okruženju gde je fizičko nasilje ili fizički obračun način na koji se agresija ispoljava, mi ćemo naučiti, odnosno identifikovati se sa time da, aha, ako osetim ljutnju, ako osetim bes, jedini način da je, da ispoljim je da udarim nekog ili nešto. Znači, toj osobi obično nedostaje da opojmi svoju iskustvo, da razume da se ljuti, da razume svoj bes i da razume razlog svog besa i da razume način na koji da, da može da razume način na koji kanališe svoj bes. Dakle, da nije to jedini način. Dakle, jedno je doživljavanje određene emocije, drugo je verbalizacija, treće je ekspresija. Dakle, na mnogo nivoa možemo raditi sa određenom emocijom. Znači, ovaj primjer koji si ti dao jeste ja nemam svest o tome, ja samo ulazim u odigravanje, znači ulazim u fizičko ispoljavanje emocije bez kapaciteta da je sadržavam, odnosno da je na neki način usmeravam, kanališem. A šta bi telesna psihoterapija rekla o usmeravanju putem sporta, na primjer? Ako baš pričamo o agresiji, znači u redu, imamo mogućnost da to osvestimo, da to unutrimo i da razumemo šta je. I samim tim smo već na pola puta da razjasnimo i da razjasnimo buduće situacije u kojima ćemo se osjećati kao da, da, da nisam mogao da se sudržim. Ja? Ne znam šta mi bi. A možemo to da jednostavno ne zanima ljude sve da idu na, da se bave tako. Naravno. I možemo to onda kanalisati kroz sport. Kroz fizičku aktivnost, da. Generalno. Da. I jedna od čestih postavki za, za na primjer, prevazilaženje depresivnih stanja je fizička aktivnost. Dakle, dok se osoba pokrene, jel, i mobilnost, odnosno taj osjećaj, ne mogu da ustanem iz kreveta, pasivan sam, ne mogu da jedem, ne mogu da se istuširam, ne mogu da obavljam svoje neke osnovne funkcije, jeste na neki način doživljaj osobe da nema energije, znači neki osjećaj bez energičnosti. I obično osoba samim tim što se fizički pokrene, dakle prošeta ili to počne se bavi nekim sportom, već podigne nivo energije i osoba počinje bolje da se osjeća. Dakle, to se čak i koristi u nekim psihoterapijskim modalitetima kao preporuka. Pa i u telesnoj, da. A da li može biti opasno da taj naboj energije? Jer nekako trudimo se svi da budemo umereni. Dobro. Nemoj da iskačeš iz sredine. Znači, nemoj puno da talasaš. Tako da, ok, izaberemo sport, nećemo da se bavimo psihoterapijom, hoćemo na sport. Krenemo na sport, imamo više energije. Da li to može da ima i svoju posledicu? Ja ne bih rekla jedno ili drugo. Znači, opet, psihološko i telesno su dva dela iste celine. Dakle, ako bi osoba krenula na fizički način da, da angažuje svoje mišiće, to, to znači da će se na nekom nivou suočiti sa nekim emocijama. Dakle, na primjer, ako ja osjećam da izlazim iz depresivnog stanja i počinje da mi se vraća energija, to će najvjerovatnije značiti da ću doći u kontakt sa nekim emocijama koje su bile potisnute, baš zato što sam bila bezenergična. Dakle, ne mora nužno osoba otići na psihoterapiju, ali na neki način će to biti izazov za nju ili njega šta da uradi onda sa tom tugom ili sa tim strahom koji je stajao u osnovi tog stanja. Da li treba da budemo onda oprezni kada se javljamo na psihoterapiju? Šta mislim po time? Možda ni ne znam šta imam skriveno u sebi. Bolje da ne gledam. Bolje da. Jer šta ako to krene potpuno pogrešno? Da li, kako telesna psihoterapija, da li je to neki proces koji može da, ne mogu da nađem reč, kontejnira, ne, da li to može da zadrži, da. Da li može telesna psihoterapija da zadrži nas u nekom fizičkom naboju? Da, ja bih obično, ako bi me neko pitao to, ja bih rekla, ok, kako znači, da li može, ne znam šta je nosim u sebi, šta ako to bude nešto strašno? Ja bih onda pitala šta ako bude nešto strašno? U smislu, šta možemo da uradimo tako da staneš kada ti je previše?
Ono što jedna čuvena telesna psihoterapeutkinja Babeta Rothschild često spominje jeste da kada se suočamo sa svojim emocijama, to je kao da učimo da vozimo auto. Dakle, kada učimo da vozimo auto, prvo naučimo gde je kočnica. Znači, ja ću lako da krenem. Kad naučim gde je gas, ja ću lako da krenem. Ali ako ja ne znam da stanem, ja ću se osjećati nesigurno. Ja ću se osjećati da ću lako izgubiti kontrolu. Dakle, prvo naučimo kako da stanemo. Ako je nešto previše, šta bi ti pomoglo da staneš? Dakle, to je jedno dobro pitanje, jedno važno pitanje koje se često javlja u psihoterapijskom procesu i ja kažem obično, ispričam ovu metaforu sa kolima i obično kažem, ok, hajde onda da se dogovorimo kako možemo da stanemo. Ako bi pretpostavili da sam na psihoterapiji, ovo pitanje bi mi bilo sjajno, jer negde sam već razmislio o tome, ne mogu da kažem da sam na pola puta, ali već sam negde na putu da sam sebe zapitam, a dobro, šta je to ako ne pritisne kožu? Šta to ima dalje? Šta će da se desi? Da, šta će da se desi? Tako da... I to onda odmah podstakne neku širu svesnost unutrašnju. Aha, šta onda ja nosim i šta želim da saznam o sebi, šta ne želim da saznam o sebi? Dakle, tu ima mnogo pitanja, dobrih pitanja koje mogu da se postave već na početku psihoterapije. A da li vam se javljaju klijenti sa simptomima ili mogu da se jave i, kako da kažem, ljudi koji samo žele da ostanu zdravi? Želim da nekako radim na sebi, želim da razvijam svoju svest. Da. Apsolutno, da, i jedni i drugi. Najčešće, kako se nekad u psihoterapiji šalimo, dok ne dogori do noktiju, neću krenuti. Dakle, u smislu, nekad, uglavnom se dešava da mora život da nas baš onako ošamari i da vidimo da nekako nemamo dovoljno kapaciteta da sami izađemo na kraj i onda je obično trenutak kada posegnemo za podrškom, odnosno pomoći psihoterapije. Ne volim da se bavim savetima, zaista, ali neće biti ali u stvari. Šta čovjek treba da uradi da bi negde, šta bi mogao da uvede u rutinu svoje svakodnevno funkcionisanje, da bi očuvao i duh i telo? Znači, ovo malo pre, kad si me pitao, ok, kad bi klijent pitao to, aha, šta sve možda bude u meni, i ja bih onda postavila pitanje, ok, šta da se to desi, ajde da vidimo, ajde da istražemo tvoje načine kako ti pritisneš kočnicu, kako ti sebe zaustaviš, da li tako što počneš da razmišljaš, da li tako što uradiš nešto, da li, znači, prosto, to onaj što sam malo pre rekla, što je zvučalo možda apstraktno, terapeut i klijent zajedno istražuju klijentove načine prevazilaženja. Dakle, na neki način nije da terapeut zna unapred šta je najbolje za klijenta. Klijent je ekspert za svoje sopstveno iskustvo. I u tom smislu ne postoji univerzalni recept. Dakle, nešto što može jednom klijentu na psihološkom ili fizičkom nivou biti vrlo negujuće, za nekog drugog može biti dosadno ili neinteresantno ili na neki način potpuno promašena tema. A da li onda postoje ograničenja u, recimo, životnoj dobi, kada se ljudi javljaju na psihoterapiju? Pretpostavljam da nikad nije kasno da nešto, barem ja sam tog nekog verovanja, da nije kasno da promenimo nešto u svom životu, a da li postoje neki, ako ne ograničenja, idealni trenuci u kom periodu treba da se obratimo? Da li je to sa nekim adolescentim, tinejdžerskim problemima, na šta ovaj... Da, ja se slažem da nikad nije kasno, znači zaista mislim da ne zavisi toliko uspeh psihoterapije, ne zavisi toliko ishod psihoterapije, ne zavisi toliko od uzrasta klijenta, nego od motivacije. Dakle, mogu da imam koliko god godina, ali ako sam zaista motivisana da radim na sebi i da promenim sebe, to je glavni prediktor. Sa druge strane... Sad sam zaboravala drugi deo pitanja. Nekako postojiš pitanje, uvijek budu dva pod pitanja. Pitao sam koja je to životna dob, složili smo se negde da bilo ko može, ali... Okay. Koji životna dob, tako je. Moje neko iskustvo je da u nekim kriznim životnim periodima, dakle, adolescencija jeste jedna od njih, ili kriza srednjih godina, ili... Znači, ne postoji sad, da kažemo, godine, ne znam, 35 i po. To da, je kad da, se da... da. Ali neki životni periodi, neke tranzicije koje mogu da koje mogu biti okidači nekih starih rana ili starih trauma, jesu periodi kada se ljudi uobičajeno javljaju na psihoterapiju. Da li je to rođenje deteta, da li je to razvod, da li je to adolescencija, da li je to kriza srednjih godina, da li je to preispitivanje svoje profesionalnog razvoja, da li je to preispitivanje svojih partnerskih obrazaca, da li je to... Znači, kad god postoji u životu nešto što nas malo podstakne da...
da isplivaju na video neki stari obrasci, obično to bude trenutak kada poželimo da radimo na sebi. Dobro, pomenuli smo da postoje znači, regularne razvojne krize, da ne kažem normalne. Znači, to je nešto što znači, ok, treba da osluškujemo svoje telo, ali neke stvari su i ok i za određeni period. Kao što zaista, kažu, lude godine za adolescenciju, jer jednostavno i hormoni, čitav biološki, fiziološka niz promjena, ako izuzmemo to, da ta idealna dob je bilo koja koju mi odaberemo, da li postoji specifična grupa, možda sindroma, simptoma ili ljudi sa određenim senzacijama, sa određenim tegobama, koja bi bila najbolja za telesnu psihoterapiju? Dosta nezahvalno pitanje. Da, teško pitanje. Jer ja verujem da reagujete adekvatno na sve i pogotovo humanistički pristup vam pomaže i negde ide u svrhu toga da smo stvarno svi u redu, da smo svi okej i da smo svi vredni pažnje, poštovanja, uvažavanja. Jasno. Jednostavno razmišljam u smeru za koga je prvenstveno telesna psihoterapija osmišljena? Da li je to postojala neka baš ciljna grupa? Da li je efikasnija u radu sa nekim u odnosu na drugi? Ja ne mislim da je bilo koji psihoterapijski modalitet osmišljen sa određenom ciljnom grupom, iskreno. Znači, mislim da je svaki psihoterapijski modalitet nekako osmišljen sa ciljem da osvesti neki aspekt, da omogući određen pristup ličnosti koji bi omogućio dalji rast i razvoj. Dakle, da li je to da ćemo pristupiti kroz emocije, da li kroz kogniciju, da li kroz telo, da li kroz, znači, različiti su pristupi čoveku, ali ne bih rekla da je sad ciljna grupa određena. Baš ne bih mogla da odgovorim na to pitanje. Moj utisak je da zaista ako pričamo o generalno, o strukturi ličnosti, o nekim osnovnim osnovama neuronauke i osnovnim fiziološkim nekim parametrima koji su manje više univerzalni, telesna psihoterapija posebno adresira, dakle, kao što sam već rekla, traumatska iskustva, nekako se uže specijalizovala u toj oblasti pre svega zbog neurofiziološke osnove traumatskog iskustva, a sa druge strane adresira i nastala je dosta inspirisana ranom razvojem deteta, znači ranom interakcijom majka-dete koja je pre svega neverbalna. Dakle, baš zato što tu je malo reči, slično kao u traumi, traumatsko iskustvo je pre svega sadržano u implicitnoj, odnosno u telu, u implicitnoj memoriji, telesnoj memoriji, tako slično i rano razvojno iskustvo, dakle rane traume, rane relacione traume, jesu nešto što je, zašto je telesna se dosta se bavila tom temom i dan danas se bavi. Tako da ako bih izdvojila dve neke oblasti, mada zaista mislim da je pokazala dobre rezultate i u psihosomatskim oboljenjima, kako se rani nazivala, do depresivnih, anksioznih stanja, znači zaista širok dijapazon karakteroloških poremećaja, dakle ne bih mogla da suzim, ali ako bi pričali o nečemu na što se posebno fokusirala, to su ove dve oblasti. Izuzetno mi je drago što si pomenula psihosomatske oboljenja. Pa će moje pitanje vrlo specifično. Da li postoje određene tačke na telu koje nam ukazuju na nešto? U smislu? U smislu neke tegobe. Mogu da navedem primer. Naprimer, vrat mi je pun čvorova. Ili jednostavno u mišićima mi je tenzija, puno čvorova. To je verovatno, to jest ja kao laik mogu da kažem, to je verovatno nekog stresa. Da, i to nam često kažu, aha, baš mi se nakupio mi se stres u leđima ili u rukama. Da. Naše telo postoji mnogo načina na koje, opet na fiziološkom nivou, mi nosimo stres, znači, odnosno podnosimo, odnosno prevazilazimo stres. I on se može skladištiti između ostalog i u našim mišićima, može i u žlezdama sa unutrašnjim lučenjem, pa dođe do povišenje nivoa hormona stresa, ali ako bi pričali o akumuliranju u mišićima, određenoj grupi mišića, ne bih rekla da postoji, da, postoji ovo što si malo pre spomenuo, dakle na leđima, postoji, nekome će da se sakuplja u stomaku, nekome će da, znači opet zavisi mnogo od niza faktora, od situacionih, ličnostnih, znači strukture ličnosti, dakle na mnogo nivoa možemo da kažemo da stres može da se akumulira i u mišićima,
ali može da se manifestuje na dva različita suprotna načina, to je da mišići mogu postati, ovo što si rekao, kao preterano rigidni, preterano čvrsti, kao da si dodirnuo kamen. Znači nekako, to je jedna, znači hiper nekako budu mišići, a sa druge strane mogu biti mlitavi, mogu nekako biti hipo, bude smanjen, kao da osoba je u stvari u nekom stanju kolapsa. Dakle, to su dva načina na koji telo skladišti stres, odnosno traumu, i jedan i drugi nije tačan ili pogrešan, nego prosto zavisi, kažem, opet od toga da li je osoba ušla u borbu ili beg ili zamrzavanje. Dakle, u skladu s tim ne bih mogla opet da kažem da postoji univerzalne tačke u telu, to sad već malo ulazimo u oblast, čini mi se, alternativne medicine. Dakle, to bi možda neko ko se bavi time više mogao da kaže, i postoje telesni psihoterapeuti koji su po bazičnoj profesiji lekari ili osteopate ili se bave alternativnom medicinom i vjerovatno bi mogli više da kažu o tome. Ja sam bazično psiholog, tako da je moje neko iskustvo da može da bude, da telo skladišti u mišićima na mnogo načina stres i traumu, i da ne postoji univerzalan način na koji to radi. Univerzalan način jeste ono što je u osnovi tog skladištenja mišića u mišićima, jeste to što sam malo pre spomenula, da naš sistem, naše telo, u stvari ako je pod pritiskom, pod određenim nabojem, razvija mehanizme borbe, bega ili zamrzavanja. U tom smislu ti mehanizmi možemo kažemo da su univerzalni, ali to gde će se to skladištiti zaista zavisi od niza faktora. Da li vam se uopšte javljaju ljudi sa psihosomatskim oboljenjima? Ako bi mogli da objasnimo psihosomatska, znači ponekad samo preskočim korak. Da, psihosomatski, ono što je definicija psihosomatskih oboljenja jeste da su to fizička, telesna oboljenja u čijem toku, nastanku, toku i terapiji psihološki faktor igra presudnu ulogu. Kada se formulisao termin psihosomatska oboljenja, još Franz Aleksander je formulisao, smatralo se da su, kao kažem, on je rekao 7 oboljenja, znači ono čir na želucu, takozvana menadžerska bolest ili povišen krvni pritisak ili astma. Dakle, tad se smatralo da tako 7, odnosno neki užak krug oboljenja možemo nazivati psihosomatski. Danas se većinski smatra da u svakoj bolesti možemo videti neki psihološki faktor. Opet zato što smo mi celina. Da. Ja mislim da ću to naučiti kao pesmicu. Dakle, zato što smo celina psihičkih i telesnih procesa, ne možemo razdvojiti. Ne možemo reći da postoji, ako ništa drugo, dobila sam grip, pa sam se uplašila od toga. Mislim, znači, na neki način uvek emocija prati određeno iskustvo. Dakle, u tom smislu psihosomatske bolesti ja bih razdvojila od somatoformnih, odnosno somatoformni su oboljenja koja postoji, dakle, psihološki doživljaj bola, na primjer, ali ne postoji lezije, ne postoji oštećenje na tkivu. Dakle, jedno i drugo jeste nešto što često dovede osobu na telesnu psihoterapiju, i onda krenemo da istražujemo taj simptom, odnosno šta ta bol, ako dajemo primjer bola, koje je njeno značenje, koje je njeno poreklo, kada se javilo, koji je kontekst, koja je njena uloga, šta je benefit, šta je korist, odnosno sekundarna dobit od te bolesti. Dakle, daleko od toga da možemo lečiti bolesti telesnom psihoterapijom, ali možemo pomoći osobi da se suoči i prevaziđe emocije koje dovode do toga da se osjeća zaglavljeno, na primjer, sa određenom psihosomatskom bolesti. Da li u procesu osoba kada, recimo, reši se neke telesne senzacije koje je izazvalo mentalno, da li onda može da kaže dosta je meni to? Ok, kao, ne moram više da idem na psihoterapiju. Može. Ili, dobro, da, naravno može, da, negde smo ustanovili da ništa ne mora. To ništa je ne mora. Ništa tako. Ne mora, to je podrazumevano. Međutim, kako vi adresirate to? Da li se onda ispolje još neki problemi? Da li, kako, i telesna psihoterapija, zanima me na koji način radi sa, recimo, ljudima koji nemaju nikakvo oboljenje. Jednostavno, možda želim da rešim organizacione svoje sposobnosti. Nervozan sam, užurban. Naravno. Naravno, može se otkriti patologija.
ali ne mora. Znači, prvi deo pitanja, klijent je taj koji određuje, dakle, dubinu procesa, znači ono što već na prvoj seansi se dogovorimo šta je ono što je motivisalo osobu da dođe i da se bavi sobom. Dakle, dubinu i trajanje procesa skroz definiše klijent. Znači, nije terapeut nikakav ekspert koji kaže ne, trebalo bi da radiš ovo. Dakle, ne, nikako to. To je prvi deo pitanja. E sad, opet sam zaboravila drugi deo pitanja. Da, dosta su opštirana pitanja. Ali nekako ste odgovorili na oba dela, pa me zanima nešto što smo zaista možda preskočili na početku, a to je kako je išao vaš put. Kako ide vaš put od psihologa koji se bavi dušom, koji se bavi mislima, koji se bavi jednostavno psihom i u kom momentu je tebi došlo to kao, ok, želim, vidim da postoji cjelina i hoću da se bavim time. Kako, možemo li malo o tome? Da, psihosomatske bolesti su me od uvek interesovale, da kažem, zato što sam od malena primećivala da šta god da doživljavam, dakle, emotivno, ja sam bila jedna od onih dece koji, ti si preosetljiva i tako, znači, što i dan danas ne volim taj termin, dakle, ta hipersenzibilna deca. Dakle, u tom smislu, veoma rano sam počela da primećujem da to uvek ima efekta na telo, u smislu, ne da sad nužno da dovede do neke bolesti, ali da, nekad se i to dešavalo. I to me nekako odvelo pre svega na psihologiju, a kasnije i na telesnu psihoterapiju. Ono što mi jeste kasnije bila i tema diplomskog i master rada jesu baš psihosomatske bolesti, odnosno ono što je mene tu interesovalo jeste na koji način se dešava ta povezanost, ta korelacija između tela i psihe, na što su još i filozofi davali odgovor. Dakle, nije psihologija prva koja je pokušala i koja daje odgovor na to pitanje. Dakle, nekako imala sam tu neku ličnu priču i ličnu temu koja je tome prethodila. Kako izgleda edukacija jednog telesnog psihoterapeuta? Dakle, edukacija za bilo koji psihoterapijski modalitet, pa i za telesnu, traje 4 godine. Dakle, jedna godina je iskustvena, gde prvo mi koji smo u edukaciji prolazimo, mi budemo klijenti. Dakle, na neki način prvo doživimo kako osvestiti svoje telo, šta je ono što, na koji način doživljavamo sebe i svoje telo, na koji način telo biva objektifikovano često, da mislim da tu temu nismo dotakli, na koji način tretiramo svoje telo. Da li naše telo auto u koji sednemo, upalimo, odradimo to što treba i idemo nešto drugo da radimo, ili je telo nekako objekat koji sredimo, prezentujemo najbolje što možemo i ljutimo se na sebe ako nešto ne funkcioniše i ako to moje telo nije baš tako savršeno kako bi ja očekivala. Dakle, to je onaj rascep što smo na početku dotakli između uma i tela. Dakle, na taj način, kroz sopstveno iskustvo, opet, zato što humanistički pravci baš nekako potenciraju to koliko je važno naše iskustvo i koliko ne možemo da se bavimo psihoterapijom ako nismo bili na strani klijenta, odnosno ako nismo sami klijenti, odnosno ako sami ne idemo na psihoterapiju, ja i dan danas idem na svoju psihoterapiju, dakle, na neki način je mnogo važno da budemo svesni sebe, sopstvenog iskustva, sopstvenih telesnih procesa, da bi onda mogli na ostalim godinama, dakle od druge do četvrte godine, druga, treća i četvrta, da se bavimo tuđim procesima. I ono što je, mislim, za svaki terapijski modalitet, pa i za telesnu, važno, kako da razdvajamo ta dva. Kako da neke svoje procese ne projektujemo klijenta, kako da ne primamo od klijenta, kako da na neki način naučimo da izađemo na kraj. Zašto me sa nekim klijentom uvijek boli glava? Zašto me posle nekog klijenta uvijek boli stomak? Dakle, šta je ono što pokupim od klijenta? Šta je tu moje? Šta je klijent? Znači, da neko to razdvajanje i sadržavanje emocija zaista je nešto što se stiče tokom edukacije. Znači, u stvari i u telesnoj psihoterapiji kao i u ostalim psihoterapijskim modalitetima učimo šta da radimo prilikom tog transfera. Absolutno. Šta je moje, šta je donet. Ja se sve trudim da izbegnem te stručne izraze transfer. Samo onako negde povezujem, jednostavno imali smo ranije priče, pa onda se nadovezujem na njih. Tako da, eto, transfer bi bilo nešto u stvari što klijent donese, a mi to možda ponutrimo, pa prenesemo na našeg supervizora, pa prenesemo na našeg terapeuta i tako dalje, pa da se to ne bi dešavalo. Znači, postoji jednostavno stvar u edukaciji kojom učimo gde to da adresiramo, kako da se ophodimo s tim. Da, i opet u skladu s tim da su
klijent i terapeut ravnopravni u procesu, ja bih spomenula i kontratransfer. Dakle, da nije klijent taj koji donosi sva svoja iskustva, sećanja, emocije i koje nosi u svom telu i unosi u proces rada. I terapeut je isto tako ljudsko biće koje, kada sedne preko puta klijenta, može i tekako da neke svoje procese unese, ako ih nije osvestio i ako ih nije proradio. Da. Ja pretpostavljam da sam transferao ovu knedlu u grlu koja se vratila. negde smo dotakli to da se nismo bavili idealnim. Jel? Negde smo se dotakli tela. Kako to uopšte, šta mi treba da radimo sa tim? U kom momentu se zapitamo da li je nešto pogrešno? To jest, ne znam da li uopšte mogu da formulišem pitanje na osnovu misli koja je bila šta tačno nismo... Da, šta je pogrešno. I sad si me taman inspirisao da spomenem nešto. U poslednje vreme sam počela da organizujem radionice za terapeute drugih modaliteta, jer počelo da se javlja sve veće interesovanje za terapeute, uslovno rečeno verbalnih psihoterapija, za telo i za telesne procese. Baš zato što u terapijskom procesu se vrlo često dešava, koji god da smo terapijski modalitet, da klijent kaže da li ja sad osjećam da ne znam šta da radim s ovim što mi se dešava. Znači da mi je previše ovo što se dešava u telu i da nekako terapeuti na prvu loptu ne znaju šta da urade s time. A baš zato što je telesna psihoterapija zasnovana na toj pretpostavci da je podjednako važno usmeriti pažnju i na telesne i na psihološke procese, nekako me to inspirisalo da pričam sa kolegama i da radim edukaciju u tom smislu. E sad, jedna od tema koju često pokrivam u okviru tih radionica jeste na koji način se ophodimo prema svom telu, na koji način, kako stvaramo i kako održavamo odnos prema sebi, odnosno odnos prema svom telu. Jer odnos prema svom telu je zapravo vrlo često odnos prema sebi. Pa možemo lako, ovo što si sad ti rekao, da osjetimo ili doživljavamo svoje telo kao pogrešno. Znači kao pogrešno ili ja sam pogrešna ili ja nešto pogrešno ili moje telo je pogrešno jer se ne uspavam kad trebam da se uspavam ili nisam gladna kad treba da budem gladna ili zašto sad nisam maksimalno efikasna iako radim već 12 sati. Dakle, hoću da kažem, vrlo često se ophodimo prema svom telu kao nekoj mašini ili kao nekom robotu koje treba da ima određene performanse. I to je zaista po meni jedan od velikih problema, ne samo u okvirima različitih profesija, odnosno različitog profesionalnog konteksta, nego i na ličnom nivou. Jer kad sam malo pre spomenula koliko telesna se često bavi ranimo, odnosno majka-dete, pošto je beba pre svega biološko biće, pre svega niz fizioloških procesa koji se odvijaju neprekidno, prvih, da kažem, godinu dana ili godinu i po dana pre nego što beba progovori, a čak i kad progovori, fiziologija je mnogo jača nego verbalni i kognitivni deo. Dakle, prve tri godine se intenzivno razvija nervni sistem, intenzivno se razvija mozak. I, dakle, odnos majka-dete, odnosno odnos staratelj-dete, je pre svega taj neverbalni odnos, neverbalni kontakt. I ako je majka, odnosno staratelj, na neki način poslala poruku detetu previše si ili pogrešna si ili pogrešan si ili to što radiš ili telo ti je prljavo ili je nekako neadekvatno, osoba će odrastati, kasnije u odraslom dobu imati taj osjećaj moje telo je pogrešno, moje telo je prljavo, moje telo je... Možda neće znati zašto se tako osjeća, ali će imati taj doživljaj u sebi. I to je ona situacija koja nam se dešava u psihoterapijskom procesu, da osoba kaže, ali ja sve to znam, ja razumem zašto mi se nešto dešava, ali ja jednostavno tako osjećam. E tu je to gde stupa na scenu ovo što smo malo pre pričali, implicitna memorija. Dakle, kako mi nosimo u svom telu ta rana iskustva, kako ona opstaju kroz život. Negde bi u prilog tome i John Bowlby postavio svoju teoriju i rekao da smo ipak i socijalna bića. Apsolutno. Da je negde potreba za brigom i pažnjom podjednako važna. A ta briga se i ispoljava u stvari negde na fizičkom nivou, na telu. Tako je, tako je. I kažem, prosto nekad i neverbalno je dete primilo... Aha, prekinula sam te. Ne. Nekad i neverbalno dete primilo, vidiš kako neverbalno komuniciram. Da, ja neverbalno gledam da li postoji neki problem, ne postoji. Okej, sad možemo da nastavimo. Da. Okay. Dakle, neverbalno dete primi ove poruke o sebi i o svom telu. I kasnije, kažem, vrlo često odnos
objektni odnos, ajde koristim jedan stručni izraz, odnosno odnos majka-dete, odnos majke prema detetu ili staratelja prema detetu će kasnije biti odnos deteta prema odnos odrasla osoba prema svom telu. Dakle, ako je dete primilo poruku to prljavo je ili neadekvatno je ili nevažno je ili nije dobilo dovoljno pažnje, kasnije će odrastati u osobu koja će doživjeti svoje telo kao nevažno. Ja se ne prosto ne, znači to će biti osoba koja će reći ja se ne bavim svojim telom. Znači meni je telo prosto to mašina koja treba da obavi određen zadatak i aj zdravo. Dakle, taj neki odnos prema sebi, taj bazični odnos prema sebi je zapravo odnos prema svom telu. Da li onda uopšte reaguje telesni psihoterapeut na recimo fizičku zapuštenost? Da li, da li reagujete na to? Da li, da li uopšte se bavite time? Zavisi šta misliš pod fizičkom zapuštenosti. U smislu da osoba ne brine o sebi tako je, da. Higijenski ili ne znam ja. Pretpostavljam da pošto smo ravnopravni u odnosu, mm-hmm. da to treba biti i potreba samog čovjeka koji traži. Tako je. Međutim, da li postoji neki vid intervencije koju vi preporučujete mm-hmm. ili koju radite da bi čovjek uopšte osvestio mm-hmm. da nešto sa njim, da možda ta mašina ne funkcioniše kako treba. I da možda nije mašina, što je još važnije. Ja bih rekla, malo prije kad sam spomenula, da možemo uslovno rečeno podeliti traume na traume zlostavljanja i zanemarivanja. Mm-hmm. Ako bi to krajnje simplifikovala, to bi bilo da je nečeg premalo ili previše. Znači, nečeg je premalo u traumi zanemarivanja, dakle premalo je kontakta, premalo je podrške, premalo je ljubavi, premalo je dete nošeno, premalo je umirivano i tu nešto mm-hmm. nedostaje. I onda možemo da očekujemo da osoba na neki način će to pounutriti i onda početi da tretira sebe kao nevažnu, neadekvatnu, dakle nešto nedostaje, nešto je prazno mm-hmm. unutra. Sa druge strane, kad je nečeg previše, kad je dete zlostavljeno verbalno ili fizički, onda će dete više ponutriti taj osjećaj ja sam previše, ja sam. E sad, i jedno i drugo može da se manifestuje u nekom vidu zanemarivanja sebe. Mm-hmm. Ali sad, kako kažem, to bismo adresirali u terapijskom procesu da vidimo šta je ono što osoba osjeća. Znači, više bismo istraživali, ne bismo nametnuli, aha, ti se zanemaruješ, nego bismo prosto vidjeli kako to osoba doživljava i onda na tome radili. Razgovarao sam sa kolegom sa Gestalt, psihoterapeutskog mm-hmm. modaliteta, i pričali smo negde o tom je dalo uopšte sliku da malo treba obratiti pažnju više na telesno. Aha. E sad, u online dobu smo. Zoom je, Skype, sve te društvene mreže, to jest platforme. Pretpostavljam da to negde, da li postoji poteškoća u vašem radu s obzirom da vidite lice, eventualno torzo i jasne. Nećete videti ako neke ispoljavam simptome. Najvažnije je da vidimo i da možemo videti izraz lica. Znači, to je nekako glavni, evo sad vi i ja, odnosno ti i ja, se sve vrijeme gledamo u lice. Znači, da, nekako perifernim vidom ja bih vidjela da ti nekako cupkaš nogom ili da nekako trljaš. Da, to jeste relevantno, ali primarno primamo neverbalnu komunikaciju preko izraza lice i preko kontakta očima. Dakle, to jeste, zato Zoom i Skype, koliko god bili ograničavajući, ipak daju dosta informacija, mogu osobe neverbalno da komuniciraju. Ono što možemo da uradimo, možemo da podstaknemo klijenta ili terapeuta da podele. Aha, evo, sad sam osvestio ili osvestila da trljam ruke, možda se to ne vidi ako sam sad preko monitora, ili sad sam osvestila da cupkam nogom, pa onda možemo nešto sa time raditi. Dakle, jeste posredovano, jeste da ne može zameniti direktan kontakt, apsolutno, ja prva jedva čekam da se ovo sve završi, ali može da donekle umanji taj osjećaj razdvojenosti, odnosno izolacije. Mislim da je svakako bolje kad se osobe vide nego kad se samo čuju. Naprimjer, to mislim da možemo tako da osjetimo razliku. Znači, kad razgovaramo s nekim telefonom, dakle samo čujemo glas, mi kroz tonalitet već možemo da naslutimo kako se osoba osjeća. Dakle, i taj vid neverbalne komunikacije je važan. Ali kada se to, kada nekako auditivne stimuluse kombinujemo sa vizualnim, već nam daje kompletniju sliku. Da li telesna psihoterapija koristi neki vid direktive, mm-hmm. koji bi značio da me otvoreno pitaš, da objasnim, iako se vidimo, jel, samo lica,
da opišem šta se zapravo dešava, gde sedim već u svom domu, kako sedim, jer pretpostavljam ne može sve da se vidi, pogotovo negde čini mi se da je preporuka svih psihoterapijskih modaliteta kada je ovo stanje počelo, jeste da ako radimo online, radimo sa upaljenim kamerama. Da, da. Negde to je zaista pomoglo, pretpostavljam da su neverovatna ograničenja koliko i to naspram uživo. E sad, da li bi u jednom momentu postala direktnija i baš zatražila da objasnim šta se to dešava? Da, ja ne bih rekla da je to direktivnost, ja bih pre rekla podsticanje eksploracije. Aha. Znači nekog unutrašnjeg doživlja. Jer sjajno da si upotrebio taj izraz direktivnost, zato što telesna psihoterapija negde u svojim korenima, kada još nastajala, je bila mnogo direktivnija. Znači nekako mnogo direktivnije se govorilo klijentu, aha, hajde sad da uradimo ovaj način disanja, ili hajde probamo da ovako dišeš, ili šta bi bilo kad bi ovakav položaj tela zauzeo, ili šta bi bilo kada bi pustio glas ili pustio zvuk. Međutim, vremenom kako se razvijao terapijski modalitet, kao i u većini terapijskih modaliteta, sada primat preuzima relacioni model. Dakle, zato ja ovako korigujem, ne zato što se bavim terminima, nego zato što direktivnost je smenila neka eksploracija, odnosno zajedničko traganje za uzrokom nekog obrasca ili nekog ponašanja ili nekog telesnog stava. Dakle, u tom smislu nekako ono što sam malo pre rekla, dakle, ja ti odnos se razvija na taj način da zajedno istražujemo. U tom smislu, da, sigurno ako bismo radili online, što već i radim, sigurno bih podstakla osobu da kaže, ok, ali slobodno mi spomeni ako osjetiš nešto, ili slobodno mi spomeni ako osvestiš da cupkaš nogom, a ja to ne mogu da vidim. Ali ono što je moje iskustvo, što je zaista nešto što je korona donela kad smo bili primorani da radimo online, jeste da zaista ovaj emocionalni izraz se prenese. Znači, zaista koliko god delovalo neverovatno, ali i da smo sada online, ja bih videla da tebe sad istraktuje ovaj zvuk, ja bih videla da s vremena vreme proveriš da li rade kamere, i onda bi te pitala, aha, kako si sada sa time? Dakle, bez obzira što da li smo online ili uživo, prosto bih primetila taj neverbalni emocionalni izraz. Hvala na direktivi da malo postoje ti distraktori. Eksploraciji. Da, sad onda ti mi sledeće pitanje je kako onda da naučimo da slušamo svoje telo. Da li u tom procesu mi naučimo da na kraju, mislim, to je proces koji teče, sad da li u nekom momentu naučimo da bolje slušamo šta nam telo govori? Ono što je jedan od poznatih telesnih psihoterapeuta, Bessel van der Kolk, u svojoj knjizi The Body Keeps the Score kaže, postoje tri načina na koji prilazimo radu sa telom. Jedan je kroz unutrašnje telesne senzacije, kroz telesnu svesnost, koju sam malo pre spomenula kad sam te pitala kako je u telu sada. Drugi način je kroz disanje, zato što je disanje, kao što sam rekla, jedina funkcija koja je regulisana autonomnim nervnim sistemom na koju možemo svesno da utičemo. Veoma ubrzano sada, da, kada obratim pažnju na to. Tako je. I treći način je putem pokreta. Dakle, zato što stimulacijom mišića zapravo posredno opet utičemo na nervni sistem. To su sve načini na koji pospešujemo da se telo i um balansiraju, da tako kažem. Ajde sad da malo simplifikujem. Dakle, na neki način da se povežu i da ako osetimo nešto u sebi, u svom telu, uvek možemo da razvijamo telesnu svesnost pre svega. Znači, to je isto nešto što se uči, nešto što može vremenom, kao što sam upotrebila onaj termin mindfulness, znači može vremenom šta god da radimo. Uopšte to ne mora da bude meditacija ili neki, kako da kažem, neka pasivnost, nego da čak i dok sedimo i pričamo o nečemu ili dok radimo nešto, mi možemo da postanemo svesni. Aha, kako je meni sada u telu, kako se osjećam, o čemu razmišljam. Dakle, možemo postati svesni sadašnjeg trenutka. Dakle, to jeste nešto što može da se razvija i što zaista doprinese tome da se osjećamo, da kažemo, bolje u svojoj koži. Ajde da iskoristimo opet još jedan termin. Ali isto tako možemo dalje sebe pitati, ok, aha, ako je sada ubrzano disanje, šta bi mi prijelo kada obratim pažnju na to disanje, ili koji bi mi pokret ili promjena položaja prijelo. Dakle, na taj način u stvari vremenom telo i um postaju celoviti. Negde mi je palo na pamet da često kada
psihički, na primjer, to jest psihički kada ignorišemo nekoga, to jest mogu da vas pratim, a da vas ne slušam. Aha, okej. Okay. Odlutamo. A da, da, a da jednostavno pokazujem kao, da, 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 okej. Okay. Šta se tu dešava? Mm-hmm. Kao da, nisam tu, je li to? Da, mm-hmm. da, kada jednostavno, jednostavno se isključimo. Mm-hmm. E sad, telo ostaje aktivno. Mm-hmm. Tu postoji verovatno neki rascep. Da li to, ovaj, da li bi to bilo značajno na telesnoj psihoterapiji? Mm-hmm. Apsolutno, da. Kao što sam malo pre spomenula, dakle, svaki psihološki mehanizam i fiziološki mehanizam je kad u trenutku nastanka nečemu služio. Dakle, imaju neku svoju funkciju, ali da nastane problem onog trenutka kada ta funkcija postane rigidna, odnosno postane nepromenjiva. U nekim situacijama je vrlo korisno da možemo da odlutamo. Znači, opet, ako sam kod zubara, shvatate da ne volim da idem kod zubara, ako sam kod zubara, ne želim da osetim taj bol. Znači, malo ću da odlutam i čak mi prije da razmišljam o nečem šta ću sutra da jedem ili šta razmišljam, razmišljat ću nečem lepom. Dakle, potpuno je u redu da imamo mogućnost da odemo, odnosno mogućnost da nismo potpuno prisutni, ali da imamo izbor da se to ne dešava mimo naše volje. Znači, da imamo izbor kada možemo da budemo više prisutni i da budemo više svesni i sebe i svog tela. Dobro, to će nam onda u suštini... Svakako ćemo imati benefit, čak i ako to uvidimo da radimo. Tako je. Pretpostavljam da ukoliko imalo svoju funkciju, ne mora da znači da i dalje ima funkciju. U nekim situacijama može imati. Mm-hmm. Znači, ono što je cilj psihoterapije nije da mi ukinemo, odnosno da zabranimo ili da kažemo ne, ovi stari obrasci su patologije, oni su loši, ja trebam da izgradim nove. Ne, oni su dobri, oni su nam omogućili da preživimo. Naše je da samo proširimo repertoar tih obrazaca. Dakle, da možemo da imamo fleksibilnost u delovanju, u mišljenju, u emocionalnom izražavanju. Dakle, ono što radimo, radimo na tome da sistem, odnosno naše psihofizičko jedinstvo postane fleksibilnije. Ali ne mislim da trebamo da ukinemo mogućnost sebi, na primjer, da odlutemo. Vrlo dobra i vrlo povoljna mogućnost u nekim situacijama. Fenomenalno. A da li negde postoji razlika između vašeg pristupa introverti, ekstroverti? Da li se podjednako javljaju na telesnu psihoterapiju? Ja ne bih rekla da tu, mislim, možemo da kažemo da u različitim periodima života opet će osobe koje su više introvertovane zatražiti pomoć ili osobe koje su podršku psihoterapijsku ili osobe koje su ekstravertne. Znači, različite životne faze će trigirovati, odnosno okinuti različite procese kod osobe koja je više ekstravert ili osoba koja je više introvert. Naprimjer, introvertovanoj osobi može biti izuzetno stresno da adaptacija na novu životnu sredinu, polazak na fakultet, novo radno mesto, dok za ekstrovertnu osobu će to biti sjajno, novi ljudi, nova dešavanja i da možda će za ekstrovertovanu osobu biti strašno, na primjer, ovaj period izolacije ili nemogućnost kontakta sa drugim ljudima. Dakle, mislim da različite životne situacije će u skladu sa, u zavisnosti od strukture ličnosti, izazvati, odnosno podstaći osobu da zatraži psihoterapijsku pomoć. Mogu da probam da dam primjer. Naravno. Šta sam po tim pitanjem mislio. U suštini, kao introvert, dobro, jako mi je neprijatno da započnem uopšte psihoterapijski proces. Okay. I sad postoji tamo telesna psihoterapija, joj čoveče, još će da me teraju nešto da radim. Mm-hmm. Jedva sam došao. Jedva, pa sam sad onako posva pocrveneo i sav sam... Znači, jedva, evo, sedim i to je kako ću ja sad tamo šta, mislim, da li onda tu postoji opravdani strah ili ne? Ono što je sjajno pitanje, to je stvarno, je li to još jedna od predrasuda, ne samo za telesnu psihoterapiju, nego i za neke druge, spomenuo si psihodramu ili teraće me da nešto radim. Da. Znači, idem da mi negde deru kožu, mislim. Psihoterapeut, bilo koje orijentacije, je mnogo važno da se prilagodi klijentu, da se prilagodi klijentovom senzibilitetu, strukturi ličnosti, tempu rada. Dakle, nikako ne bi trebao psihoterapijski proces da podrazumeva moranje. Zato sam te ispravila na početku strane. Ništa ne mora. Dakle, klijent je taj koji, opet kažem, određuje i tempo i način rada i jako je važno da terapeut bude dovoljno empatičan i saosećajan da može da isprati klijentov tempo. Dakle, ne mislim da je naš zadatak kao psihoterapeuta da
kao psihoterapeuta da na neki način nekog preplavljujemo ili guramo u situacije koje su mu previše. Ja bih, na primjer, ovaj primjer koji si sada dao, ja bih tu introvertovanu osobu baš ohrabrila u smislu da je veliki korak napravila samim tim što je došla i svakako bih rekla ovo što sam sada rekla, da neću ni na koji način je prisiljavati ni na šta. Jer je to u stvari, kako da kažem, vrlo često stid i povučenost i nastaje zato što je osoba bila previše prisiljivana da radi nešto. Znači, da, previše da. Gurana i stavljana u centar pažnje bez prethodne pripreme. Dakle, ono što bi bilo korektivno iskustvo u terapijskom procesu, to je baš da ne radimo to. Znači, da terapeut ne ponovi grešku koju su radili roditelji, školski sistem ili tako dalje. Dobro, to u stvari samo dokazuje da još jedno u nizu da psihoterapija stvarno jeste bezbedno mesto bez obzira ko smo, šta smo, kako se osjećamo. Tako je. Da svakako smo na pravoj adresi. A da li postoji razlika između grupne i individualne? Da li telesna psihoterapija nama nudi grupnu psihoterapiju? Da, može. Znači, radi se i u grupnom i u individualnom settingu i u zavisnosti, naravno, kažem, od procesa neko i od strukture ličnosti, nekoj osobi će prijati baš grupni setting, u smislu zato što neke teme zaista možemo primarno obraditi u grupi, a nekim osobama će više prijati individualni setting, jer je sva pažnja na toj osobi, sav fokus je na njoj i nekako, kako kažem, može možda nekad i da se ide mnogo individualnije, tako da u tom smislu mislim da je do osobe da odabere šta je ono što više je u skladu sa njenim senzibilitetom. A koliko nam je dostupna telesna psihoterapija? Da li ima dovoljno telesnih psihoterapeuta? Imali smo, na primjer, ok, to je specifičan slučaj, ali kao što rekoh, radili smo u okviru ovog ciklusa šema terapiju, koja jednostavno s pomoći doktorke Tijane Mirović tek kreće ovde. Jednostavno, nemamo dovoljno terapeuta, iako ona pruža neke specifične stvari koje, znači, kao što smo rekli, svako ima pravo i da odabere tim i ovaj ciklus. Da vidimo šta kome prija, da. Kako kome godi. Da li ima dovoljno telesnih psihoterapeuta? Koliko nam je ona dostupna? Pa ja ne mislim da ima dovoljno. Ne samo za ne samo telesni psihoterapeuta, nego psihoterapeuta inače. Nekako imam utisak da raste potreba za psihoterapijom i da treba da nas bude više. Mislim, kažem, ne mislim sad samo za telesnu psihoterapiju, tako da mislim da je nedovoljno dostupna. Veći procenat psihoterapeuta je koncentrisan, na primjer, u gradovima, mislim, znači primarno Beograd, Novi Sad, Niš, a već kad idemo u neke druge gradove po Srbiji, jako je jako sužen izbor i što pravi problem u nekim mestima. Dobro, hvala. Da li ti primaš nove klijente? Negde kažemo ljudima gde mogu da se jave ukoliko im se ovo dopadne. Normalno mogu da se javi ako im se ne dopadne, da vidimo šta će im se dopasti. Naći ćemo već neko rešenje. Ali. Da, pa postoji sajt telesnapsihoterapija.org na kojem su izlistani svi telesni psihoterapeuti u našoj zemlji. Znači, postoje kolege koje rade i u Užicu, i u Pirotu, i u Nišu, i u Beogradu. Dakle, kažem, koliko toliko su i neki manji gradovi pokriveni, ali kažem, nekako najbolje je da se informišu na sajtu. Da. Hvala, onda to ćemo sigurno podeliti negde već u videu kako to već funkcioniše. Dobro. Ali ono što jeste dobra stvar evo ovog online doba jeste da bez obzira iz kog su grada, online je online. Jeste. Mislim, jeste. Tako da ne moramo da putujemo. Da, i mislim da ovaj online, koliko god nam je bio u početku nekako neobičan i neprijatan, toliko je stvarno sad otvorio mogućnosti da neko ko ranije mu nije ni palo na pamet da može online da ima psihoterapiju, sad bi sve više i više čini mi se da je to normalizovano. Da. Ovo je otprilike ono što sam ja zamislio. Sad, da li misliš da neku temu nismo dovoljno dotakli? Da nešto što bi možda bilo važno? Da, ja bih samo dodala, čini mi se da se to negde nazrlo u mojim odgovorima, ali bih samo još jedan put podvukla da
skoro ni za, ni, odnosno ne skoro, ni za jedno ponašanje ili mehanizam ne možemo reći da je, kako kažem, nećemo ga unaprijed proglasiti patološkim, nego ćemo u stvari tragati za uzrocima i benefitima tog načina ponašanja koji je, kažem, u nekom periodu života bio funkcionalan. Dakle, nećemo patologizovati osobu. Znači, mm-hmm. zaista mislim da je toga previše i previše to osobe onda internalizuju i dožive kao da su krive zbog određenog simptoma, sindroma koji imaju. Dakle, samo bih to podvukla, to nadam se da se mm-hmm. osjetilo u mojim odgovorima, dakle da ne postoji, kada pričamo o psihološkim mehanizmama, ovaj dobar mehanizam, ovaj loš. Znači, mm-hmm. postoje različiti mehanizmi kojima je dobro da raspolažemo i dobro je da gradimo alternative tim mehanizmama prevazilaženja i da oni zapravo svaki na svoj način dobar. Dakle, mm-hmm. u tom smislu taj, kao što sam malo pre spomenula, ne bih, samo bih se navala odmakla od tog patocentričnog gledišta. Dobro, onda bi ovo bio odličan odgovor na pitanje da li je telesna psihoterapija dobar odgovor u zavisnosti na individualne razlike. I odgovor je da. Mislim, da, apsolutno. To je mnogo bolje odgovorne, osim da. Da, ono. da, apsolutno, da. Apsolutno u smislu uvažavanja tih individualnih mm-hmm. razlika, kažem, postoje neke opšte zakonitosti fiziološke i psihološke koje naravno pratimo i koje možemo da vidimo i u određenoj strukturi ličnosti, ali, kažem, nećemo nikad unapred, baš ono što si me par puta pitao, aha, šta je onako opšte uputstvo ili šta je, što nekad možemo čuti ono, aha, samo razmišljaj na ovaj način, onda će se sve rešiti. Znači, prosto ne postoji taj magični štapić, postoje tehnike koje pospešuju unutrašnju svesnost i koje pospešuju tu eksploraciju koja nam pomaže da istražujući svoj unutrašnji svet zapravo dođemo do višeg nivoa i rezilijentnosti, da osnažimo sebe kroz osvješćivanje svojih resursa koji mogu biti socijalni, unutrašnji, odnosno psihološki, koji mogu biti fizički. Dakle, istraživanjem tih resursa zapravo mi rastemo na neki način i razvijamo se. Hvala ti, Slađana. Izašao bi malo iz okvira. Dobro. I ipak se zahvalio vama divnim ljudima koji ste došli. I iako je format emisije, hteo bih zaista da vas pitam da li vi imate neka pitanja. Jednostavno, hvala vam što ste došli i dosta je važno da vidim da li ste dobili ono po šta ste došli. Da li smo dali dovoljno dobre, precizne, opširne odgovore. Da li imate nešto da pitate? Mi smo se toliko uključili u diskusiju da sam potpuno zaboravila da imam publiku. Da, znači, da, bili ste sjajna znači? Publika. Da. Kažite? Ja sam htjela da pitam, pošto sam pročitala naime da u stvari je potrebno da klijent zauzme određenu poziciju. Uh-huh. Je li to tačno? Uh-huh. Da. Da legne na strunjaču i tako dalje i onda ide na to. Uh-huh. Jasno. Jasne, mogu jasne. Ja da postavim to pitanje čisto da bi onda isekli da bi bilo... Okay. Znači, u suštini, ako sam dobro razumeo pitanje... Da, ako sam dobro razumeo pitanje... Odlično pitanje, tako da. Može, da tako da može. Da, svakako, da. Ovaj, da li postoje neke stvari koje čovjek mora da uradi kao ovaj, u procesu telesne psihoterapije, da li postoji određena procedura mm-hmm. kao što je... Da zauzme određenu poziciju, tako je, odnosno da. Tako nešto. Da, postoji nešto što se zove stres pozicija. Znači, to je jedan od Rajhovih sledbenika Loven, Aleksandar Loven formulisao. Nazivaju se stres pozicije zato što stavljaju stres na određenu grupu mišića. Dakle, zauzmemo određenu položaj tela koji izazove da je određena grupa mišića jako napeta. I to pretpostavka je bila da bi vremenom onda oslobodila određenu emociju koja je ostala zarobljena u tom delu tela. Mm-hmm. I taj pristup je zaista veoma i dan danas u nekim pravcima, submodalitetima u okviru telesne psihoterapije, pošto u okviru telesne psihoterapije ima više submodaliteta. Ovo je jedan modalitet koji se naziva bioenergetika. I u tom modalitetu, kažem, u začetku, kada je telesna psihoterapija još bila u procesu nastanka, mm-hmm. a i u nekim modalitetima, kažem, bioenergetike i danas, se to praktikuje. U nekim drugim ne. Dakle,
u nekim drugim se više prate ono što jesu aktuelne mišićne napetosti i onda se možda mišići stimulišu ili podstiče da osoba uđe u određen položaj, ali neće se onako, kako da kažem, kako smo u jednom momentu spomenuli, neće terapeut biti toliko direktivan, hajde sada radimo određenu stres poziciju i to će ona da se reši. Jer se meni dešavalo u praksi da dođe osoba i kaže, aha, ja sam čitala o tome, znači ja sam se edukovala, dajde da uradimo par stres pozicije da mi to rešimo. Dakle, to bi vrlo pojednostavljeno razumevanje telesne. Kažem, taj direktivni pristup je u velikoj meri napušten u savremenoj telesnoj psihoterapiji. Mm-hmm. Može da se koristi, ali ne nužno. Da, to je ono što u stvari si pomenula, da je bila pre mnogo direktivnija, a samo tako nismo je objasnili. Hvala puno na pitanje. Tako je. Ovo je odlično pitanje. I odlično pitanje. I sa treće strane, opet, nisu za sve, kao što sam rekla, nije za svaku strukturu ličnosti, nije svaka tehnika prilagođena. Dakle, za određene strukture ličnosti je čak kontraindikovano stavljati ih u stres pozicije. Dakle, može da se koristi, kažem, ne mora, ali za neke strukture ličnosti je čak kontraindikovano. Znači, negde bi poruka mogla da bude da, ok, možda ste pročitali nešto o telesnoj psihoterapiji, ali se uverite, mislim... dajte šansu. Da, nadam se da će ovaj razgovor pomoći ljudima da jednostavno naprave distinkciju između možda nekog članka, možda su negde pročitali na društvenim mrežama, prelistavili, videli strunjače koji, ajde, neću ovo da idem. Ili ono što sam pomenuo, sad će da me teraju tamo, ko zna šta to da radim. Da, me teraju, da. Tako. Znači, neće ih niko terati. To je jako važno. Absolutno. Imaju izbor i kao što sam ja napravio grešku na početku, znači ne moraju ništa. Ne moraju ništa, ne moraju tako ništa, je. Ne moramo. I jeste, dešavalo se i meni u praksi da kad klijenti dođu i vide strunjaču da se malo, kao kažem, uplaše, ali ona uvek stoji sa strane kao mogućnost da može da se koristi, ali ne mora. Jasne. Znači, postoji mnogo seansi i mnogo klijenata sa kojima nikad nisam radila na strunjači, a postoji klijenti sa kojima primarno radim na strunjači. Znači, zaista se prilagodimo i mnogo je važno se prilagodimo osobi i procesu u kojem je ona. Negde smo i pomenuli stvari da je ona dubinska psihoterapija. Znači, radi se na nekom korenu problema. Tako je, tako je. Što znači da nužno ne moramo koristiti sve vežbe kao što su strunjače, niti određene tehnike. I nikad u dubinskoj psihoterapiji nikad nije fokus na tehnikama. Uvek je fokus na procesu i uvek je fokus na odnosu, a tehnike se samo kombinuju. Tehnike postanu deo procesa. Dakle, fokus je na procesu i na odnosu, da. Hvala, Slađana. Onda bi to bilo to. Ja bih još jednom zahvalio. Znači, ovo je bila Slađana Đorđević, telesni psihoterapeut i master kliničke psihologije. Ono što nisam rekao, to je da sam ja Uroš Pavlović iz Asocijacije edukativnih praksi i ovom prilikom se zahvaljujem i Domu omladine koji nam omogućava da ovo radimo čak i u ovom formatu i celokupnom timu Asocijacije edukativnih praksi. Ovo je u sklopu ciklusa Moj psihoterapeut, gde se bavimo time da zajedno otkrijemo šta to radi uopšte psihoterapeut, psiholog, psihijatar, ali prvenstveno danas se nadam da smo negde pomogli da uočimo šta to ipak radi telesni psihoterapeut. Sad ovo će Saša da iseče, ali ne znam da li treba da kažem da zapratite naš kanal. Mislim, to mi je jako ono apsurdno, ali evo Klima i Aleksa ne. Tako da ništa, možemo. Ali evo sad, možeš da ugasiš. Hvala vam svima što ste došli. Hvala puno. Hvala Sađa. Hvala i tebi.